umetnost koju je vrlo jednostavno razumeti. Zato što su to u pitanju bića šume, životinje i ptice koje volimo, koje obožavamo, a nekih se i bojimo. Uđite u svet Saše Montilja. U eri agresivnog postmodernizma uvek raduje povratak onom esencijalnom u likovnoj umetnosti. Kako ostati autentičan i narativan, govori nam beogradski slikar Saša Montiljo. Njegove magične slike, preciznog crteža, spoj su realnog i fantastičnog, pojavnog i podsvesnog. A sasvim sigurno im odgovara jedna reč – metavremensko. Posetili smo ovog vrhunskog slikara u njegovom bajkovitom ateljeu. Početak je bio isti kao i verovatno isti kao što će biti kraj. Uvek ću biti inspirisan lepotom prirode. E sad, tu lepotu opet po meni što, u likovnom smislu čini svetlost koja pravi igru u samom prizoru koji gledamo. Tako da taj prizor nekad prosto postoji utisak kao da u njemu ima još nečega osim onoga što naša čula mogu da dožive. E, ja pokušavam da to prenesem, iako ne konkretno u slikama, jer mi ne možemo da doživimo to nešto što ne postoji, jer smo ograničeni, kako sam rekao, čulima, ali tom atmosferom pokušavam da prenesem ljudima koji umeju da vide. Sad, naravno, neko će to doživeti na jedan način, neko na drugi, ali može da se kaže i da je sve stvar ukusa, mada ja ne volim taj izraz. Mislim da postoji jednostavno rangiranje u lepoti, da postoji rangiranje u umetnosti, da postoji kvalitet u tome, da ne može sve da bude umetnost. Jer danas je ispalo da ima više civila nego umetnika. Sašini radovi zaustavljeno su vreme, pretakanje stvarnosti i snoviđenja. Na njegovim kompoziciono i koloritski skladnim slikama postoji izrazita želja da svet umetnosti promeni svet ljudi. Ili, bolje rečeno, da svet prirode čovečanstvo učini boljim. Ja se nekako vodim time da pokušam da unesem u sliku život koji možda, jeste to suviše pretenciozno, ali na način kako do sad nije urađeno. A sad, samim tim pokušavam i taj miris da prenesem pokret. Jedan moment koji je neponovljiv, uvek neponovljiv, koje god doba dana da je u pitanju, koliko god je sunce visoko ili nisko, uvek je sve drugačije, jer sve se kreće, ništa se ne ponavlja u istom obliku. I to je po meni neki smisao. Opet, cilj mi je da kroz slikarstvo prikažem istinu koja je u stvari borba između tame i svetlosti. I ta borba između tame i svetlosti je ono što umetnost čini lepom. Isto tako, recimo, Leonardo da Vinci je birao određenu svetlost koja je blaga, koja tražio je, kako je govorio, svetle senke i tamne svetlosti, što je opet jedan veliki izazov kad se nađe ta mera. E sad, opet, ja sam inspirisan različitim umetnicima i pokušavam da sve to sublimiram u to moje delo. Pričamo o prethodnim ciklusima, ambisi, mreže, duhovi šume, mimikrija. Prate ih intuitivna verovanja, ukorenjena duboko u svima nama. Predstavljene životinje i ptice nose snažnu simboliku, koju samo i mogu da imaju tajanstvena bića šume. U samom početku sam intuitivno birao te životinje i nekako u mom slikarstvu prevlađuju životinje tame, noćne životinje koje imaju simbol, jedan čak i negativan, ali opet nekako je veličina u svakom čoveku da i u tom negativnom možda nađe nešto pozitivno. Ja vidim u sovi
iako je ona simbol smrti, iako je, mada je ona simbol i mudrosti, vidim u njoj tu konekciju između tog nevidljivog sveta i sveta koji mi vidimo. Vidim u njoj to magično što želim da prenesem kroz slike. Opet njen vid koji je jako dobar, ima simboliku da može da vidi nešto što mi ne možemo, jel da, nešto što je iza fasade. Direktno radim ponekada kada jel da to zahteva motiv koji je slikan, kada je anatomija komplikovana, eto konkretno kod slepog miša je komplikovanija anatomija nego kod čoveka ili kod konja. Kod konja se smatra da je komplikovanija od ljudske anatomije, a po meni je slepi miš još anatomijom dosta sadržajniji od svega toga, tako da skica je nekad potrebna, nekada je nanosim bojom, samom kako krenem da slikam, odmah se pravi skica, tako da nema pravila. U mom slikarstvu nije obavezno da se pravi skica. Saša Montiljo udahnjuje život i cepanicama. To nije tipično vajarstvo, u pitanju su odabrane cepanice koje su oslikane, koje su imale neverovatno sličan oblik sovi, tako da eto, ja odaberem najreprezentativnije i onda ih oslikam. Zaustavljeno vreme. Još jedna od umetnikovih ljubavi je i fotografija. To su motivi, jel da, tog predela gde sam ja, i pošto sam svaki dan u šetnji sa psom, tako je to krenulo. Kupio sam fotoaparat da malo ubijem vreme dok sa njim šetam, međutim na kraju izlazim zbog fotografisanja, a njega eto vodim kao nešto usput. I u pitanju su scene koje pokušam u momentu, jel da zabeležim. Mnogo puta sam propustio i što je zanimljivo, te scene koje propustim i ostaju urezane i nerviram se zbog toga što nisam stigao da reagujem, a opet dosta fotografija i dosta scene sam zabeležio i da kažem na dnevnom nivou ja u jednoj šetnji napravim oko 500-600 fotografija. Pričamo i o Sašinom druženju s Aleksandrom Lukovićem Lukijanom. Sad sam se setio njegovog izraza za slikari dugo žive ako ne umru ranije. Uvek je to govorio. Ja mislim da on je toliko voleo život da prosto ljudi koji su bili njegovi prijatelji i svi od reda znaju koliko ih je oplemenio, tako i mene. Ne mogu da opišem koliko mi je to prijateljstvo značajno u mom životu. Dosta toga sam naučio od njega, ne samo u slikarskom smislu, nego uopšte o jednom uglu posmatranja života, jednom pozitivnom stavu, disciplini u poslu i uopšte uživanju u tom poslu kojim se bavimo. Koliko god je nekad težak, mi moramo ipak da uživamo u njemu. Trenutno spremam izložbu u galeriji Studentskog kulturnog centra koja će biti početkom marta. Zvaće se Nevidljivi svet ili Nomenon, gde ću izložiti eto, slike koje sam radio u proteklih godinu dana, poneku još od ranije. Biće i velikih formata, tako da eto, svi koji su zainteresovani neka dođu.